Marko, počeli ste nastavak priprema, odnosno uskoro će nastavak prvenstva i vaši treninzi su već krenuli. S obzirom na igre u prvom delu prvenstva, da li se sebi zadataka, nama očekivanja, da ćemo nastaviti, da tako kažem, da verujemo u pobede, u radosti i u onu atmosferu koju smo imali u prvom delu prvenstva. To je sigurno teško, s obzirom na to da je uvek drugi deo prvenstva neizvesniji, čudniji pomalo i tako dalje. Tako, znači mi smo počeli sa grupnim treninzima, da kažem, od ponedeljka, gdje radimo ritam dva treninga dnevno i ove i sledeće nedelje se spremamo za prvo kolo i za ceo drugi deo prvenstva. Do sad smo imali, svaki igrač, stari igrač imao individualni program, a mlađi igrači su trenirali sa mnom u hali. Mi se spremamo za to, za taj drugi deo prvenstva gde ćemo da se borimo sigurno za vrh tabele, jer smo dobro igrali da izuzmemo ona prva pet kola gde smo izgubili na nekoliko poseda, da kažem, i nesrećno izgubili mnoge utakmice, tako da... I sami se pobeđivali, svega je bilo, da kažem, tako da smo sad sve te bolesti, nadam se, preležali i da ćemo u nastavku prvenstva da igramo kao što smo i završili prvi deo prvenstva. Da, stiče se pa utisak da je ekipa rasla, da je sada kompaktna, bez obzira što je oslabljena, što su neki otišli, neki su novi došli i trebalo je vreme. Rekao bih da je to vreme za vama i da ste sad već kompaktna ekipa koja ume da pobeđuje i na polju i kući. Tako, znači mi smo imali problem za naša dva pojačanja, su došli da kažem malo kasno u septembar, nego međutim mi uprava i ceo klub nismo hteli da tražimo alibi u tome, nastavili smo da radimo i izašli smo iz tih prvih pet kola, da kažem, iz teškog rasporeda prvo moram da kažem, znači uvijek je težak raspored nama na početku kao i sad na u prvom delu, ali smo nezasluženo gubili neke utakmice, ali idemo dalje, sad se spremamo za ovaj drugi deo da svih 13 kola odigramo kako treba. Znam da je trebalo Ristić da se vrati što bi rasteretilo Đolnića, međutim Kolubara nije dozvolila. Ristić nije došao, ali je otišao jedan igrač. Tako je, mi od 9 senjora smo spali na 8 senjora, otišao je Borko Đorđević, nismo hteli ni ja, ni klub da ga sputavamo, dobio je ponudu iz inostranstva iz Španije, to je četvrta ili peta liga, kako vam rekao. Znači, nismo hteli ga s neki ide dečko da proba, on je naš Piroćanac, da kažem, može uvek su mu vrata otvorena ovde da se vrati, dobrodošao uvek, neki ide da proba, da vidi kako je na strani, tako da mu želimo sve najbolje u nastavku. Je li on na probi ili potpisao? Potpisao. Znači, ne očekujemo. Ne očekujemo ga ove polusezone. Dobro, kako ćemo, ostajemo samo na Matoviću. Od centara ovih seniora? Od tri seniora imamo ispod koša, da kažem, Kanse Stojanovića, Ivana Pendića i Matovića. Da, ali klasičan petica bio je... Klasična petica jedino bio Borko Đorđević, da kažem. Sad imamo tri četvorke, da kaže, Matović je po meni isto četvorka gde je silom prilike igra na petici, gde se fenomenalno snalazi ove sve bolje i bolje. Sve bolje i bolje, da kažem. Svi visoki igrači su nam dobro razigrani. Kanse Stojanović koji ima dosta problema i na poslu i sve postiže i dobro igra. Kapitan Ivan Pendić, neću da pričam, znači jedna od najboljih njegovih sezona u karijeri, to je sigurno. Tu ćemo sad opuniti sa nekim mlađim igračima tu četvrtu poziciju, a u krajnjem slučaju tu je Lazar Rašić koji ove godine... Tu je Raške 1 i 2 i 3 i 4, samo nije 5. Ove godine nije igrao na poziciji 4, tako da će verovatno ove godine igrati na poziciji 4. Atmosfera, su svi tu sada... Svi su tu, znači kompletni smo, treniramo. Krenuli ste u punom paru. U punom paru, kondicioni trener Milan Stavele sa nama, ovde poboljšavamo fizičku pripremu, da kažem da izbacimo ove praznike i sve ovo što je bilo. Su malo radili igrači ili su došli s nekim kilogramom više? Nisu došli s kilogramom više, radili su, dobri su bili, međutim, ipak je to bila neka pauza od grupnih treninga, pa je sad malo neštima još, ali tek je sreda danas, tako da ima vremena još nedelju i po do prvog. Te i polako spremate igru za prvu utakmicu. Tako, mi spremamo ekipu za prvo kolo, da kažem, nama je uvek sledeća utakmica najbitnija, Proletar Zrenjanin, sad da kažem, kako smo izgubili u prvom delu 56 sekunde pred kraj, vodili 6 poena, izgubili neku čudnu utakmicu, sami sebe pobedili, tako da imamo mnogo motivacije da odemo u Zrenjanin, da pokažemo da znamo da igramo i na gostićem terenu. Pre neki dan kad smo se sreli u gradu, ti si rekao jednu rečenicu koja me oduševila, a to je da ćete pobediti Proletar.
Tako, mi idemo na pobjedu i protiv proletara. A to je dobro što idete da pobeđujete, ne idete sagnute glave. Nismo nigde otišli sagnute glave, nijedna ekipa nas ove sezone nije nadigrala, da kažem, pobedili su nas i Zrenjanin, i Novi Pazar, i Užice, da kažem, i Velika Plana, svi, ali niko nas nije nadigrao da smo bili inferiorni, da nismo mogli da igramo. Čak i protiv prvoplasirane ekipe provukli su se. Tako, protiv prvoplasirane ekipe čestitam im još jednom na pobedi, zaslužena pobjeda, da kažem, na 72-72 rezultat, promašena kontranapad, 3 otvorena šuta promašena, ali to je lopta. Ali to je košarka. To je košarka. Košarka, sport koji se neobično voli, ali u kojem se drhti. Tako je, drhti se od prvog do zadnjeg minuta protiv Zrenjanina u prvom kolu. Celo prvo poluvreme su oni vodili, drugo poluvreme smo mi vodili i u zadnjem minutu su oni pobedili. Marko, i tebi i svima nama koji volimo košarku i sve vas, želimo da manje drhtimo, a da se više radujemo. Hvala vam, hvala. Nadam se da će biti tako nastavak. Neka je sa srećom. Hvala.